John se ugasio drugi deo. A nije se ugasio, on se isključio. Ne sam neku pjesmu za povraćanje za svaki sutra. Ne, dobar je. Ali ovo njegov burazir mora da vidi. A mislim on, nema veze pošto je samo... Ne seri da je 4:30, je. Tako se pravi repriza srpske nove. To je repriza srpske nove godine. U nigde je. Raspad. Kad smo već kod raspada. Komšo? Što nešto za televiziju da izviš? Laku noć, komšo. Jesi čuješ kaj? Haljinicu bojelila, ti si... A ljulja glava, vidi ga. Kad si išla da ga ljubiš. Gledaš ovu? Razočarala. Ajmo, pokret! Ajde, budimo žene, komšo.